čega je to baterija, Roko? Motorne pile i za trimera. Trimer, ovo. Znači šta ćemo? Kosit ćemo travu na baterije, jel? U stvarno. Šta ćemo? A dosta je velika, poviš kako je teško. Roko, imamo iznenađenje, slušaj. Kupio sam Mari motor. Ovaj. Da, evo ga, taj tu. Lagovno se. Čuješ li? I stoji sad vani, hoćemo ti pokloniti. Da ti, u kombiju smo ga stavili. Ne, ali moramo sad, slušaj, evo Dino. Čuješ li, evo Dino, čekaj. Maro, čekaj, Roko. O, Maro! Šta si dobio, šta misliš ti danas? Neki poklon. Evo. Možda. Poklon, evo sad će ti biti 3. rođendan pa će dobio poklon, ali tako? Dođi vidi. Ne, ništa, čekaj, Roko. Znaš ti da je ovo baterija od trimera? Da. Čuješ li? Oško stravu. Dobio si trimer za košenje trave, znaš. I lijepo ćeš fino sada po kući kositi travu. Vidi ovaj motorić, Maro, vidi kako je. Jel ti lijep ovaj motorić? Šta dečkih vozi, a? Bil ti volio taki? Dobro, ajde. Roko, da vidiš šta sam ga dovezao. Roko, vidi. Kombiju je iza, saš ga. Roko, čuješ li? Kako ti se čini? Dobra suspenzija, jel? Čuješ to, nije tebi dobra? Tebi dobra. Čekaj. Ti stanite tu. I mi ćemo zatvoriti oči. Roko, ti sjedi na njega, a Antonio će ga dopeljati. Ajde. Šta je dobar, a? Ma nemoj, čekaj. Ovako, di se pali. Nema baterije sad. Čuješ, Roko? Sad ćemo vidjeti do Mare, ajde. Evo ga ljudi, znači kupili smo sinu, znači motor novi, Husqvarna je 2900 eura i sad ćemo ga iznenaditi. O, Maro, aj dođi tako, i tada će, gdje ti je dekica ovako? Čekaj, ovako ćemo ti staviti nešto na oči, čekaj da ti ne vidiš, tako. Čekaj, ajde ovako, i tako te vozi tata. Ajde, šetaj. Da vidim da možeš šetati bez... Ajde, otvaraj! Maro, gledaj, čekaj. Maro, otvori, čekaj. Maro. Si vidio nešto? Šta si vidio? Ajde, hoćeš jest. Ajde ti na njega, ajde, piči. Evo, to je tvoj motor, ajde. Joj, meni. Lep motor. Dobar, a? Dobar. Ajde, vidimo da Maro može sjest na njega. Čekaj, pusti. Ajde, digni, Toni ga mora dignuti. Evo, mami. Ajde, Maro, probaj. Da vidimo da možeš sjest. Možeš sjest na njega. Ajde, Maro. ajde. Oooo! Šta ti je dobar, a? Hoćemo ga probati voziti? Da. A kako ćemo ga Roko voziti bez baterije? A? Ajdemo po bateriju. A da vidimo ovaj Dino da može. Šta je Dini dobar. Mogao bi ga Dino malo za test voziti. Šta vi mislite? A? Evo ga, stiže baterija od trimera. Čekaj. Imaš štender Roko u autu. Ajde. Daj. Štender dobijete, vidite. Ajde. Šta je? Ovaj je Dini dobar. Ali to je Mari mome za rođendan. Će biti zagidaj, tati. Ajde, odi zagidaj. Joj. Jesi sretan? Da. Ajde. Štender, tu ide baterija, gledaj. Vidi? Čekaj, tu ovako. A kako ćemo ju staviti? A to treba skinuti. Ovako, čekaj. A Boga ne li plastika. Čekaj. Ajde ovako. Evo ljudi, stavljamo ovu bateriju. Tu se može provjeriti koliko je baterija puna. Može puno. Ja mislim da se napuni do kraja, ne znam, vidit ćemo sad. Čekaj, ovako. To se tako stavi sad. Čekaj. Evo ga. Kad škljocite ovako, to znači da je dobro. Dobro.
Profesor Mileta. Dobro, da vidim, aj probajte ga palit. Tu ti je jedno dugo, ne treba gledati, tu ti je. A? Kako se to pali? No. Aha. Elmar, kako se pali? Dobro, aj daj vas. Pade malo. Da li ide lako? Neće da vuče. O, jebi ga. Pokvarenje onda. A, Mara. Jeli? Joj, šta si ti sretan, aj sretan. To je tvoj prvi motor, jel tako? Da. Električni. Šta je Roki neće? Kak ima suspenzija, Roko? Koje su to suspenzije? Void power. Way power. Da. Vidi. Što sad neće da... Ništa, idemo ga vidjeti. Neće da vozi se. Trebamo otvoriti gorivo. Možda mu treba gorivo otvoriti. Gorivo za električan. Ti, a čop mu nisi digao. A Dino, možda bi i ti malo mogao ovaj voziti, a? Jel Dino? Jel Dino? Bil ti mogao ovaj voziti malo? Tata, čok! Da vidim, gdje je čok? Ajde, digni ga i spusti. Nema da ja čoka ovo. Ovako. Ništa ljudi, evo ga. Idemo sad, znači, probati taj malo motor, vidjeti kako se to pali, ne znamo još. Novo je Husqvarna E2, znači 2025, to smo uzeli za Maru Racera i Dinu Racera. Vidite kako brzo ide. O, evo i štendera. A će Dino stavi štender, ajde. Ajde. Dobro. Ajde vi sad, Toni, nađite vi sad kako se pali. Jeste našli? A? Ajde vidimo. Kako ti to tako odmah znaš, Toni? A? Što je ovo na čelu? Što? Nešto se lijepi ovo, šta je ovo? Što? O, gum. Šta kaže gospod Miko na ovu raketu? O, nema. A? Ma nema, to je to. Ja da mogu, ja bi sebi uzeo ovako vodu. Baš ovo, evo ga, ide. Aha, neka, šta vidiš ti? Neka, da majka. Aha, štekate, to treba. To je šta kaže ovaj gospod? A više da je na hrvatskom priču. Ne mogu na hrvatskom reći. Vi kako to ne zna ovo provocirati? Evo hrvatski. Pa razumijemo mi to engleski, ajde. To upalimo to. Evo, tako plavo i ovo. Ja da, jo, isto. A, Dino. A, Toni kuži, da vidimo, ajde, da vidimo kako će Toni to. Koliko? Kako se pali, Toni? Ne znam, ona ga sve stisno i poslalo je plavo pa zeleno, ima mod. Ali ga drži, svijet pa ga ponovo. Evo imate, evo vam. A zašto? Šta ima? Evo ništa, mama tu spašava stvar. Jesi ti meni neku picu spremila? A? Ima plavi i zeleni, Jel da? plavi je srednji zeleni najjači. Da. I makne ovo bijelo. Što Šta vičeš? makne ovo. Kako? Alo, on ga pali bez ovoga. Ja, to... Znači boja vam je, znači različiti mod. A Dino, zašto? Ja sam... Čekaj. Je on držao kočnicu? Čekaj, Dino. Sad je zeleno. Zeleno je bilo. Sad je bilo zelo. Stisnu ovo. Čekaj. Mora I za svjetlo Je. ovako. je zeleno. Aj probaj da gas. Ne, slušaj. Di je ona crvena? Izabereš mod, staviš ovo, staviš ga unazad i stisneš gas i krećeš prema naprijed. Tako on kaže. Ajde vidimo. Ajde daj gas ti. Stoj na... Nemoj poletit će odmah brzo. Čuješ li? Moraš da dati unazad. Kao unazad pa onda stisneš Čekaj, gas. ajde puno. Ajde, čekaj. Čekaj, Dino. Čekaj. Dino, aj čuvaj se. Štender. Evo ljudi, ne znamo, kupili smo motor, ne znamo ga opaliti. A, Rok. I onda Profesionalci. kočnicu jeste stisnu ovu desnu tamo. Desno, dobro. Jesmo. To. Izabereš mod, Izabereš mod. znači prvi izabere. A jeste gorivo naljali? Nema goriva. Da, vidi rezervara. Rezervar, koliko stane u rezervar? To ne 2 litra. 3 litre, jel? Stanje se struje. Nema šta. Nije vam se baterija napunila. Ma je, puno. Punili smo, evo viš.
Tamo stisni košnicu. Stisnite košnicu da izaberete mod. Kad Da izabere mod. izaberete mod, To je za svjetlo plavo, nekada je sve zeleno. ima Evo ljudi, ništa, pauza, ne znamo to upali, tako da vidit ćemo šta će se desiti. Evo ga nakon sat vremena borbe, jel tako, Pemper? Naučili smo, gas unazad treba dati, ajde te ovo, mijenjaj. Čekaj da se počne blinkati. Ajde. Da li ide? To ići. Ne. Kako smo ga dobro napravili. Ali mama traži i dalje. Ljudi. Ovako ide, 100% ide ovako. Jel da, ajde da vidimo. Pa da, zato što sam ja to nisam vidio. Kako ovaj mali Sokolović? On tako isto, jel? Čekaj, Blica. ovaj će bolje objasniti, čekaj. Tu sam vidjela, evo tu. Ma to najbolje benzinac. Benzinac, dizel, đole, dizel, samo dizel. Evo ga, stavili smo sad u plavi mod. Da vidimo, Roko, kako ide? Ajde. Šta si pao, jel? Ajde, digni ga da vidimo. Odimo Dino pomogni. Crveno, ajde Dino, pomogni mu. O, neće da ide. Ajde. Crveno si ja. Hoćeš još vojsti? Crveno. Ajde, vidim da li možeš još, ajde. Onda ću ja. Ajde, onda ti, ajde. Ja bi. Ajde ti sad voziš, ajde. A zašto ti onda ledeno? Ajde da vidimo. Ajde, 3, 4 sad, daj gas, ajde. Ajde, odmah daj gas, ajde. Ajde, da znaš vojsti, ajde. Kako bi znao? Vozim punga! I šta voziš? Punga! Pun gas voziš, ajde ponovo do tata, ajde. Ja sam kosio. Koče svira. Pojdi. Ajde, Dino. Vozim punga! Koči u auto ćeš, čuješ li?